Io, Yuri, è una sono un clipu, un clipu, un mezzo zoni, između vloga i unboxinga, što sam rekao. Hoću da vam predstavim, juče, prekjuče, je pušten Dragon's Teeth ekspanzija za premium igrače na Battlefield 4. I, što se teo kažem, ajde da kažemo da vam predstavim prvu mapu od četiri novih. Naime, ova mapa je, vas su bugovo ljudi, ova mapa ima naziv Propaganda, što me odmah podsjeti na onog što Propaganda kaže nije istina, nebitno, lokacija Severna Koreja mene mnogo podsjeća na mapu, jednu mapu iz Call Duty-a Modern Warfare, ja mislim, znači samo prvi kec, jako je podsjeća na to. Samo da pozdravimo sve. Ne. Ne. Iš, taj. Mrzim kad mi ovako stoji. Dobro, ajde provamo. Što propaganda kaže, nije istina. Jako su urbane mape, to mi se jako sviđa. Imate znači propaganda, to je jedna mapa. Imate... Da, inače, evo, gledajte šta koristim. Desert Eagle, veoma poznat svima. A sam glup, ne znam šta da radim. Jo, kako sam glup sad, ne mogu da verim. Mrzim tako kad mi se najđu jako puno ljudi koje mogu da ubijem i onda ne znam koga pre da pucam. Deagle 44, svima poznat, de, u Counter Strike-u 1.6. Svi znamo tu igricu. Ajde, krenemo odavde. I kako se zove... Jako je cool stvar kako trebate da otključate. Inače... Ovaj pištolj. A stvarno, kada otključate, vredi, jer ono je haos kako... Kakav damage pravi, a uopšte nema veliki recoil i uopšte nema ogroman... Ogromno trzanje, ne znam, ohoho. U mamu ti. Kako ga nisam dobio, brej? Iako ga čudno drži, pogledajte. Pom, pom, pom. A zato glava, sigurno. Znate kako treba da ga otključite? Trebate da ubijete petoro ljudi na tlu jedne od mapa iz, kako zove, Dragon's Teeth-a. I trebate da... Ubijete, ne na običnom tlu, nego u vodi. Petoro ljudi. Onda trebate na mapi, ja ne znam kako se zove, nešto na S, zaboravio sam, snimat ću i tu mapu. Trebate da pustite branu, znači da prođe voda. I onda trebate posle, kada ubijete petoro ljudi i pustite branu, otključat ćete unika pištolj. Taj pištolj je jedan pre igla. Naravno nisam ni očekivao da ću dobijem nekog. Sad se nerviram jako, nikog nisam uspio dobiti. Ovo da ima. Idu kurac. Jako su cool mape, urbane, a velike, znači nije sve skučeno, nije u... Jedan. What? Sniper limit, ne mogu da verem. Vate, imate na nekim mapama gde u svakom timu može da bude lupan po osmoro. Ako ima 64 playera, po osmoro sniperista. I ako je taj... Ovaj đavo. Koliko novih nuževa. Ako je taj broj popunjen, vi ne možete koristiti. I svaki put ćete biti killed in action. Što je jako glupo. Eto. Opet. Opet puška, svi znamo, F2000. Iz Battlefield 3-ke, ono je haos bio kakva je to puška. Kakva je to snaga bila, ljudi, ali ne, meni, znači,
G3A3 A3, pardon. G3A3 što sam ga ja zvao. To je meni OP puška. Znaš šta biste mogli? Oooo! Pederčina, eto, pederčina, to rade pederi! Jebem li vas usta. Izvinite na psovanju. Znaš šta biste mogli da... šta biste mogli da uradite? Da svi koji budete gledali klip i to, i koji igra Battlefield 3, 4, sve jedno, da napišete u komentarima koja vam je klasa najbolja, i kakav loadout koristite u toj klasi. Pa evo, nekako da preformulišemo i da vidimo koje su klase, kao kažem, najkorišćenije. Ja sam po sebi, kako znam, ja koristim najviše Recon i Assault. Engineering koristim dosta isto zato što uglavnom vozim Little Bird. Pa ono, ajde, kada vozi neko drugi, onda ga repairujem i to ono, uglavnom zbog repair toola. Ali Assault i Recon koristim najviše. Jedan pao. Gde si pošao, bre? Ja... Vidi ga, mala. Kli nema nikoga. How is that possible? Samo da je neko ne... Nisam gledao. Bulldog, to je nova, izgleda mi ova puška. U ovoj ekspanziji. Evo mi kad ima ovako puno playera, bre. Ne znam kako se zovem onda. Ljudi, jedva čekam, znači jedva čekam da double kill. Ne! Jo, bože. Jedva čekam da odradim unboxing, jedva čekam. Znači, takvu neku sreću osjećam što ću držati onakve delove u ruci, ono je stvarno... Ovdje će izaći neko 100%. Ne znam, može da prebaci do... Može, dobre. Gdje sve samo hit marker, ne mogu da verim. Oh shit, niga! Ne! Možda je malo... Puno 64 playera za ovu mapu, ali ajde da kažemo... Suppression assist sve, jeva. Ništa neću, kažem, ništa. To. Ej, jebate. Sad će ponovo. Neće. Ne znam ni kog je limit. Znam da na nekim mapama je limit jedan put samo. Da se revivujete. Što se spavnuje uopšte ovdje? Trebao sam da pokušam da odem sa strane negde. Jebote, pa njih ima i vamo. Skloni se, debilu, jebote. Znači... Glup sam ko kurac, jako glupo igram sad. Znači... Koliko imam? 6-5, ne znam ni kako sam u plusu uopšte.
To ti je kad imaš debile u timu. Nije ni čudo što gubimo. Ovo me sve podsjeća na neku ulicu iz... Bam! Iz metroa. U trojci, a i u četvrci sve jedno. Ne sam ga vidio. Ovo je nemoguće, pogledaj to dakle on mene ubio, ovo je nemoguće. Dobro sam ga vidio uopšte. Wow, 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 wow. Bam. Nema ovdje nikog. Ajde, sabite ih bre, sabite ih. Peni si gore, peni si gore. Ne, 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 ne. Mamu ti jebem. Ne, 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 samo da mi se ne sruši ova kuća. Jao, ponadao sam se. Da, inače produžili su od 120 do 130 levela sad ima, znači nije 120 maksimalni. To vam nisam rekao. E, sad kad uzmu A, ajmo na A. Malo sleđe da im dođemo. Koristi se mortar ovdje, a? Pa dobro. Šta ima veze? Ej, gdje si? Ej, da mi je znati gdje mu je mortar sad. Suppression, kill assist, sve jedno. Enemy killed. Kako bre da dođem... Oh, nisam ga vidio. Kako dođem do gore bre ovo što koristi mortar? Ja ne znam da je on gore uopšte. Idemo ponovo na, nekako mi zanimljivije tu. Enemy machine gun, south of your position. Tamo ima. Grančuga je, bim. Kako?
Kako nije double kill, kako nije double kill? Ne može oba. Tačno mi se dešava ono što ne želim da se dešava. Idemo na B, čekamo B. Ajde, promjenom pušku. Nisam još otkučio, vidite sve assignmenti. Ja ne znam zašto... I nema neki ogroman damage F2000 po tim statistikama, kako kažem. Evo, spamujem se. Stvarno je nevjerojatna puška. Ništa mi to ne ide u glavu, ali ajde. Neka je. Skloni se. Mislim da mogu pređi. Evo vam jedna. Evo vam još jedna. Dobio sam ih. Pašće ova kuća, pašće ima da izginemo svi ovdje koji su. E sad, ne znam šta da radim. Ne vidi se, jednostavno se ne vidi. Ajde, še jednom pa ako izginem. To bi bilo to. Unika Digo. Ajde, prvom ponovo, možda nije limit više. Ali samo možda. Ajde, priskači. Ovo je tu još, nije? Tačno će biti kill in action ako gubim će, vidite. Nema šanse, jer uvijek svi se bore da imaju recon. Samo ne znam zašto je tako, okej, ajde, znam da je strava. Ali...
Ja ne razumem sad s kim se oni pucaju uopšte. Eno ga. Tu sam ga vidio. Fuck me! Pas. Enemy killed! Nemoj killed in action, nemoj killed in action! Pa da, to je to. Nema veze ljudi, eto, to bi bilo to. Verite mi, ekstra mapa. Ovo je dvonedeljni early access. Znači, dve nedelje pre. Imaju svi premium ovi korisnici pristup mapama u novoj ekspanziji. I kako se zove... Tako da ljudi koji nemaju premium mogu kupiti Dragon Teeth tek za dve nedelje. Nebitno, verite mi, vredi stvarno da su urbane jako mape, jako su cool. Subscribe-ite, like-u, share-ite, ostavite komentar ono što sam rekao, znači koja vam je najumiljenija klasa i kakav loadout koristite u njoj. Možda ide još jedan klip u međuzoni, a možda i ne, ne znam, ali... Ajde da kažemo, vidimo se ljudi u unboxingu za nekih... Koje danas jebote? Za nekih 8 dana, 7-8 dana. Tako da, do sljedećeg klipa, što bih rekao, cheers!